što je Parlamentarna skupština Saveta Evrope većinom glasova dala pozitivan signal za članstvo Kosova u ovoj organizaciji, aplikacija Kosova se nije našla na dnevnom redu Komiteta ministara zato što Priština nije ispunila uslov i predala statut zajednice srpskih opština Ustavnom sudu. O daljoj sudbini aplikacije Kosova za članstvo u Savetu Evrope i odnosu delegacije Srbije prema ovoj aplikaciji razgovaram sa Elvirom Kovač, potpredsednicom Narodne skupštine Republike Srbije, ali i članicom srpske delegacije u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Gospođo Kovač, dobar dan i hvala što govorite za podcast Alternativne. Pa da krenemo od toga što se aplikacija Kosova nije našla na Komitetu ministara. Govori se o tome da bi tek za godinu dana mogla da se nađe. Neki govore da bi moglo doći do vanrednog zasedanja. Šta možemo očekivati? Dobar dan i hvala na interesovanju. Uvek mi je drago kada možemo da objasnimo procedure, pošto se zaista svakojake informacije pojavljuju. Dakle, Komitet ministara, pošto je sada lopta na njihovoj strani, ima zasedanja uglavnom svake srede na nivou ambasadora zemalja članica. Sada, sredinom maja, znači ta famozna sednica na koju smo se svi koncentrisali je bila na nivou ministara spoljnih poslova. To se dešava jednom godišnje. I zbog toga se očekivalo i zbog toga je bio veliki pritisak da s jedne strane se slavila 75-godišnjica postojanja Saveta Evrope, a s druge strane je bila neka ideja da upravo tada se rodi pozitivna odluka i da Kosovo tako ubrzano postane članica Saveta Evrope. Dakle, zapravo svakoga puta, svake srede, osim tih letnjih pauza ili naravno ima nekih datuma kada nema sednice Komiteta ministara, može uvek neka od zemalja članica da zatraži da se ipak ova aplikacija stavi na dnevni red. Dakle, to može da se desi skoro svake srede, ali pretpostavljamo da to neće tako biti, zato što je ipak procenjeno da trenutno ne postoji potrebna većina da ta aplikacija i prođe, a bez toga je sve besmisleno. Naravno, postoje neki, tako da kažem, rumors, ogovaranja kada bi bilo najrealnije, uvek kod promene predsedavanja, a promene predsedavanja se dešavaju na pola godine. Sada u maju je od Lihtenštajna Letonija preuzela predsedavanje, a u novembru će Luksemburg od Letonije da preuzme predsedavanje. Dakle, sledeći po meni datum, najrealniji je najverovatnije novembar ove godine, kada može da se desi taj veliki pokušaj, ako se nešto promeni, da ipak ova aplikacija bude na dnevnom redu i da se traži glasanje, donošenje odluke, ili zaista to što ste i vi spomenuli za godinu dana, dakle u maju sledeće godine će sledeće predsedavanje da se preuzme od ovo koje počinje u novembru, a tada će opet sastanak biti na nivou ministara spoljnih poslova, pa zato neki kažu mirni smo godinu dana, ali naravno moramo da vidimo šta će se sve izdešavati za ovih godinu dana, jer odluka je sada odložena najviše zbog zemalja Kvinte, koji su bili čvrsti i trenutno su još uvek i bit će određeno vreme, nadamo se, čvrstog stava da dok se ne vidi statut zajednice srpskih opština, dok se ne preda Ustavnom sudu, nema ni razgovora na ovo pitanje. Da li, ukoliko, recimo, u ovom trenutku ili sutra kosovska strana preda Ustavnom sudu evropski, dakle, jasno nam je da se traži evropski statut, onaj koji je došao, da tako kažem, iz kabineta Miroslava Lajčaka, Ustavnom sudu Kosova. Ukoliko to u ovom trenutku Kosovo uradi, da li može doći do vanredne sednice i pre novembra? Mislim da to nije realno. Dakle, Miroslav Lajčak će prisustvovati jednoj sednici uskoro Komiteta ministara, ali on će tamo najviše razgovarati na temu normalizacije odnosa ili ti dijaloga Beograda i Prištine, jer to je njegov osnovni zadatak. Neće pričati o aplikaciji, jer je procenjeno da sada nije adekvatno vreme za to, a svakako i njegov mandat se završava. Dakle, situacija je izuzetno komplikovana i izbori sam za Evropski parlament, pa onda formiranje novih evropskih institucija su jedno pitanje koje se verovatno neće okončati do kraja ove godine. Dakle, izbori su sada 9. juna, pa dok se formiraju institucije izabere i naslednik Lajčaka, ako nam se tako sviđa.
A sa druge strane, Parlamentarna skupština Saveta Evrope sada na junskom zasedanju, krajem juna, glasa o izboru generalnog sekretara. I to je jako velika stvar jer zapravo će ceo Savet Evrope će imati novo rukovodstvo, jer generalni sekretar je značajna ličnost. Znači, ne znamo ni to ovog momenta koji od 3 kandidata će pobediti. Stoga mislim da uopšte nije realno da pre novembra, a možda čak i maja, znači uvek će se tražiti neki datum kada je nešto veliko, kao što je sada bila godišnjica, preuzimanje predsedavanja. Ako ovo sada nije uspelo i procenjuje se da nema većine, mislim da nije realno da se to pokuša svakog puta. Kao što je ranije, kada je zapravo cela procedura pokrenuta, najviše Albanija i neke druge zemlje, čak i Baltičke, su konstantno insistirali na svakoj sednici Komiteta ministara da se proširi dnevni red, da se to stavi na dnevni red. Mislim da sada to nije realno. Čak i pod uslovom da Kosovo preda evropski statut Ustavnom sudu. Mislim da je to pitanje za zemlje Kvinte. Jasno je da je Francuska bila najtvrđa. Nas raduje, naravno, promena stava Nemačke i, mislim, Italijani su već, kada smo u samoj parlamentarnoj skupštini razgovarali na ovu temu, insistirali na zajednici srpskih opština. Nemci su tamo bili drugačiji, ali to je zaista pitanje za njih. No, mislim da sada nikome ne odgovara politički, dakle, ni ovim kandidatima, jer mi smo razgovarali sa kandidatima za generalnog sekretara i oni smatraju da u ovom nezgodnom momentu, kada se Savet Evrope najviše bavi ratom u Ukrajini i bilo je tu problema i sa Azerbejdžanom i tako da je nepotrebna je nova podela u celoj organizaciji, a jasno je da oko ovog pitanja nismo jedinstveni. Da li mislite da vas je činjenica da nije stavljen na dnevni red Komiteta ministara na neki način demantovala, s obzirom da ste u parlamentarnoj skupštini rekli da Savet Evrope ne očekuje, odnosno da zajednica srpskih opština nije uslov za članstvo Kosova, pa da li vas je na neki način Komitet ministara demantovao zbog činjenice da nije stavljena na dnevni red i da je baš zajednica uslov? Pa da, mi smo zapravo o tome pričali, mislim, delegacija Srbije. Ja sam lično i svi smo mi bili šokirani, dakle, da još jednom objasnim, ja znam da ljudi koji ovo prate razumeju, neki možda ne. Dakle, postoje 2 posebne, ako mogu tako da kažem, institucije. Mi smo Parlamentarna skupština Saveta Evrope koju čine poslanici 6 zemalja članica, a Komitet ministara, dakle, to je mišljenje ambasadora, odnosno ministara spojenih poslova. I potpuno je bila drugačija atmosfera. Upravo zbog toga objašnjavam kako je Nemačka insistirala kada smo mi rekli da mi smo dali preporuku, mi, plenum, a pre nas politički komitet i druga 2 komiteta, i odjednom kao da zajednica srpskih opština uopšte nije bila uslov, a pre toga je tako stajalo. Dakle, bez obzira na to što se ništa nije desilo po pitanju formiranja zajednice srpskih opština, mi smo dali pozitivno mišljenje. Mi smo naravno glasali protiv, poslanici delegacije Srbije, i ja sam lično kao predstavnica mađarske nacionalne manjine ovde u Srbiji pričala o tome da ako je Savet Evrope poznat po tome što je institucija najjača, jedina, koja ima ekspertizu vezanu za ljudska i manjinska prava i osnovni zadatak je da se brane manjinska prava, nije jasno na koji način mi to branimo ako za nas više zajednica srpskih opština nije značajna. Jer staviti to kao post-monitoring uslov u tom dokumentu ne znači ništa. Jer post-monitoring može da traje decenijama. Dakle, Kosovo po parlamentarnoj skupštini, po toj preporuci može da postane članica Saveta Evrope, ali bez da ikad formira zajednicu srpskih opština. I to su samo određeni poslanici iz Italije i Mađarske, naravno, i naša delegacija insistirala na tome, i recimo Kiprani. I onda je odjednom na Komitetu ministara, zahvaljujući velikom poslu, ogromnom lobiranju, zapravo se priznalo da to jeste uslov i da to jeste bitno i zbog toga je cijela odluka odložena. Ali mislim da je jasno da odlaganje ne može da se desi više puta. Da se to ranije nikada tako nije radilo i mislim da nije ni elegantno. Zbog toga je logično da niko ne traži da se to ponovo stavi na dnevni red ovako brzo. Da se vidi kako će kosovska strana da
reaguje na sve ovo, a posle ove neuspele, ako mogu tako da kažem, sednice Komiteta ministara su izjave sa kosovske strane bile vrlo oštre. Znači, svašta su rekli, da nikad neće, da je ovo nečuveno, bili su toliko sigurni u tu većinu i da će sve bez problema da prođe, da kao da im to više nije značajno. Zbog toga mislim da ipak treba svi da spuste loptu i da se nastave razgovori, ali sada o normalizaciji, kao što sam spomenula da je i cilj gospodina Lajčaka, bez obzira što je on, kažem, na kraju svog mandata. Ono što, međutim, srpska delegacija se protivi članstvu Kosova u Savetu Evrope, ali opet s druge strane sporazum o putu ka normalizaciji koji je prihvaćen 27. februara 2023. godine podrazumeva, odnosno Srbija se njime saglasila da Kosovo može da postane član međunarodnih organizacija. Kako to vidite i da li to stvara zapravo konfuziju, jer i sa kosovske strane kažu Srbija time krši sporazum jer se saglasila da neće sprečavati članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama. Da, upravo zbog toga sam rekla da je neophodno nastaviti dijalog. Dakle, svako spominje samo deo priče koji njemu odgovara. I kada pričamo o Briselskom sporazumu i svim ranijim sporazumima, naravno da je za srpsku stranu značajno da se implementira zajednica srpskih opština, a ništa se nije desilo na tom polju i onda nekako kosovska strana nema odgovor na to pitanje. Mislim da je zapravo zajednički cilj svih nas da napredujemo ka Evropskoj uniji. Zbog toga, pod pokroviteljstvom Evropske unije zapravo se dešava ovaj dijalog na tehničkom nivou, na političkom nivou. I Srbija jeste konstruktivna strana u tom dijalogu, ali nažalost, i o tome mora iskreno da se govori, ceo ovaj region Zapadnog Balkana, pa i Kosovo, je, kako da kažem, mi se nismo oslobodili te prošlosti i nacionalne retorike. I problem je što trenutno rukovodstvo i Kurti jača politički na osnovu te nacionalne retorike, nemam bolji izraz za to, i uopšte nije konstruktivan i kao da u poslednje vreme nikome nije bitno da li region Zapadnog Balkana na tom putu ka Evropskoj uniji stoji. Kosovo samo insistira na tome, na svojoj takozvanoj nezavisnosti i time da su čak predali članstvu, zahtev za članstvo u Evropskoj uniji je, zaista previše i niko, a Srbija i argumenti Srbije se ne slušaju, bar nisu se čuli u parlamentarnoj skupštini, toga je dobra vest što konačno kvinta i, kažem, jače zemlje, bez obzira na sve probleme sa kojima se suočavamo. Nažalost, mi nismo preterano popularni među njima ni zbog toga što nismo uveli sankcije Ruskoj federaciji. Dakle, sve je to spojeno, nemoguće pričati samo o ovom pitanju, dakle, učlanjenju u Savet Evrope. Mi moramo da naglasimo da poslanici kosovske delegacije u specijalnoj formi učestvuju u radu Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Dakle, oni su tu i na to je Srbija pre izvesnog vremena u skladu sa procedurama pristala. Ali tada je napravljen dogovor da njihova delegacija ima specijalan status i da mora da uključi poslanika manjina, koga oni nikad nisu postavili. I na to smo mi morali da ukažemo kao poslanici delegacije Srbije, zašto ovde nema predstavnika Srba ili ti nealbanskog stanovništva. Dakle, ima jako puno malih, sitnih koraka i ne može se reći da Srbija nije konstruktivna u svemu ovom, ali nema dijaloga, po ovom pitanju i nema implementacije dogovorenog, što je osnovni problem. Ono što oni koji su zagovornici članstva Kosova u Savetu Evrope kažu kada je u pitanju položaj Srba na Kosovu, baš članstvo Kosova u Savetu Evrope im može omogućiti da imaju tu instancu da se žale u Strazburu zbog kršenja ljudskih prava. Kako to vidite? Da li je to jedan od argumenta? Da, mislim da je to jedini argument o kome su oni govorili. Ja sam zaista pažljivo slušala sve kolege, osim toga da oni insistiraju na takozvanoj nezavisnosti Kosova, što Srbija nikada neće priznati. Oni se pozivaju na sud za ljudska prava, ali ako je neko građanin
i Republike Srbije, a Republika Srbija je član Saveta Evrope već više od 20 godina, onda im to nekako nije dobar argument, jer na taj način, dakle, mi imamo pristup sudu za ljudska prava i svi građani Republike Srbije. Time im taj argument otpada, a sve ostalo su, ja mislim, političke floskule koje, kažem, koristi ta strana. Mislim da je trebalo razmišljati o tome, ne naći neophodnu većinu, već da se kao i ranije ovo pitanje reši konsenzusom. A naravno, kada vi imate još uvek dovoljan broj zemalja koje nisu priznale nezavisnost Kosova, niti će, onda ne možete ovo da gurate bez razmomilaženja u samoj organizaciji. Ali, kažem, nekako, kao parlamentarci, mi smo slabo bili saslušani ili slabo su nas čule određene zemlje, pa je to sada na ministarstvima spojenih poslova i na razgovorima između određenih zemalja da se reši kako ćemo iz ovoga izaći. Međutim, neko će reći da je i demokratija, odnosno mnogi parametri pokazuju da je ugrožena i demokratija u Srbiji, da postoje kršenja i ljudskih i manjinskih prava i ono što sam recimo ja čula od nekih kritičara jeste da kažu pa dobro, onda znači ako Kosovo ne može da bude primljeno, onda i Srbiji da se oduzme članstvo jer su evidentna kršenja, dakle urušavanje demokratije, kršenja ljudskih i manjinskih prava i mnogo je parametara koji na to ukazuju. Upravo zbog toga ste vi pod monitoringom. Dakle, ako ste članica, konstantno, odnosno bar na početku, ste pod proverom ili monitoringom da li izvršavate vaša prava i obaveze koje proističu upravo iz tog članstva u Savetu Evrope, jedna od najznačajnijih sloboda medija, vladavina prava i tako dalje, nezavisnost pravosuđa. I Srbija jeste dugo pod monitoringom. Mi smo se nadali da ćemo preći u post-monitoring fazu i dolaze izvestioci parlamentarne skupštine i proveravaju kako izvršavamo svoje obaveze. I tu smo nekako u, teško reći, ćorsokaku, ali i tu je problem što se nekako Srbija zaboravila. Toliko često smo imali prevremene izbore, toliko često su neke druge stvari bile u fokusu, da je po pravilima Saveta Evrope i naše parlamentarne skupštine Saveta Evrope izveštaj o Srbiji treba da izađe na svake 2 godine, a mi nismo imali izveštaj oko 10 godina. Tako da sada radimo na tome da dođe do najnovije posete izvestioca koji će, prihvaćeno je da smo mi promenili Ustav vezano za nezavisnost pravosuđa, ali po pitanju medija, funkcionisanja nezavisnih institucija i tako dalje, smo pod strogim monitoringom Saveta Evrope i uskoro se očekuje poseta izvestioca i novi dokument o Srbiji, ali nekako smo sad i mi pod pitanjem, a to se sve meša sa raznim institucijama i situacijom posle poslednjih izbora u Srbiji, jer poslednji hearing, takozvani javno slušanje u Srbiji, je bilo upravo vezano za izborne uslove. I mislite li da Srbija može uskoro izaći iz tog monitoringa i da li uopšte ispunjava uslove da iz njega izađe u ovoj situaciji? To je na izvestiocima da procene, ali da, Srbija je trebala odavno, dakle ni sa jednom zemljom se nije ovako odugovlačilo. Osnovni problem je, teško je sad objasniti za ovoliko vremena celu proceduru, što se ti nezavisni, dakle izvestioci koji bave određenom zemljom, oni su uvijek iz različitih političkih grupacija i oni bi trebalo, kažem, 2 godine da rade kao koizvestioci na toj temi, da izađu sa gotovim izveštajem i da onda parlamentarna skupština to usvoji i proceni da li smo spremni, recimo, za post-monitoring fazu, ali nekako 10 godina nismo imali izveštaj, 14 različitih izvestioca se izmenjalo, a nismo videli papir. Poslednja poseta je bila pre par meseci i poslanik Nemac iz grupe socijalista je spreman. Sada su konzervativci predstavili svog kandidata koji će se baviti Srbijom. On je iz Francuske, čini mi se, i kada oni dođu i urade sledeću procenu, dakle, posete institucije, provere kakva je situacija na terenu, onda ćemo videti
da li će u tom sledećem izveštaju koji će, nadam se, biti na dnevnom redu možda do kraja ove godine na plenumu, se predložiti da pređemo u postmonetarnu. I za sam kraj, kako će se na sve ove procese odraziti? Dakle, govorili smo pre svega o članstvu Kosova, odnosno aplikaciji Kosova za članstvo u Savetu Evrope. Koliko uopšte izbori u Evropskoj uniji i sve promene na u različitim, da tako kažem, instancama Evropske unije koje će se dešavati, će uticati na da li možemo očekivati neki, da kažem, veći zaokret ili neke velike turbulencije u tim odnosima i kada je u pitanju aplikacija Kosova za članstvo Evrope, ali i sa tim povezan dijalog Beograda i Prištine, da li možemo očekivati veće političke turbulencije ako uzmemo u obzir dešavanje u Evropi? Pa neko bi mislio da možda nije povezano, to su odvojene institucije, dakle Savet Evrope i Evropska unija. Ja sam čvrsto uverena da su ipak povezane i da se sve zapravo prati cijela geopolitička situacija, ali nekako se Savet Evrope više bavi Ukrajinom, Jermenijom, Azerbejdžanom i tako daje, čak i Turskom. Od kad je Rusija izbačena, uvek se spominje ko će sledeći, jer sad i Azerbejdžan je pod kaznom, njihovi poslanici ne učestvuju u radu i sada ne treba im najnoviji problem. Stoga je zaista nejasno zašto je tako brzo cijela ova procedura što se tiče parlamentarne skupštine završena i lopta prebačena na komitet ministara, pa upravo zbog toga mislim da će uticati. Niko trenutno ne može da proceni, postoji velika bojazan da će ekstremno desne, leve stranke dobiti previše glasova na izborima za Evropski parlament, ali nekako ukoliko ta konzervativna struja, pa EPP eventualno nađe neke dobre partnere, onda se mogu očekivati nekako racionalnije promene u Evropskoj uniji, u nadi da neće ovi zeleni, vidimo to i na primjeru Nemačke, ipak je malo su odnosi sa Ministarstvom za spoljne poslove čudni. Mislim da se očekuju da promene. Kako će Savet Evrope da reši ovo, to ovog momenta niko ne može da proceni. Mislim da je to tema za novembar, mada Luksemburg je opet zemlja koja je manja. Ne verujem da će oni kao predsjedavajući toliko lobirati kao što su lobirale ove baltičke zemlje pre, zbog toga je ovo tako brzo išlo. Prvo Letonija, pa Litvanija, Lihtenštajn, njihovo predsjedavanje je prošlo. Vidjet ćemo. Mislim da nije cilj Luksemburga da se to toliko gura u novembru, a onda opet imamo maj sledeće godine i maj kada su tu ministri spoljnih poslova je dan za odluku, najkasniju kada se nešto mora uraditi sa ovom aplikacijom. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Bila je ovo Elvira Kovač, potpredsjednica Skupštine Srbije i članica Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Za podcast Alternativne govorila je o aplikaciji Kosova za članstvo u Savetu Evrope.